Čovjek izvađe teglu koja je već bila, gdje je pola padalo tegle i stavio limle, opšivke, snegomane oluke, sve što je trebalo i onda je otišao. Ali za 2 minuta je krenula snažna oluja koja je, da kažem, u vrlo kratkom roku krenula da ruši grede, da pada, mislim, krov, to je da ga čupa. Ja sam se sklonila na dovratak od vrata zato što su mi rekli da je to centralni zid koji je, da kažem, najsigurniji. Znači, što se tiče 17. sprata, jedino sam ja živela ovde 24 godine. Ostali stanari su izdavali. I tu u trenutku nisu bili tu. Spominju da će neki novac da nam daju hitan za početak sanacije, ali većina toga je da mi sami stanari, odnosno stambena zajednica, moramo snosimo glavni deo troškova da saniramo ovo i to će trajati sigurno 2 meseca ako se odmah krene, a onda postoji, zavisi kako bude situacija dalje u čitavoj Republici, ako bude nekog novca, oni bi nama refundirali tu izgradnju, ali za sad moramo sami. Ovde su betonski zidovi do neke visine mog pojasa, beton prvobitan, nakon toga je iznad dogradnja, pa koliko sam razumeo ljudi što će to da saniraju, oni će morati da ruše sve zidove komplet do te visine i da, pošto nema stubova, prethodni investitor koji je ovo gradio nije stavljao betonske stubove, nije uvezivao čitave zidove, sama krovna konstrukcija je stajala tako u malteru, bukvalno gde je to i malo jači vetar. Ljudi statičari koji su već bili ovde na terenu kažu da ovaj vetar što je bilo to nije ništa specijalno za pravu statiku kako se ona projektuje i dimenzioniše. Mislim, šteta je ogromna, kao što vidite, znači nismo baš u mogućnosti da svojim sredstvima, da kažemo, finansiramo. Znači, oni će na neki način za početnu priču izaći u susret, a nadamo se da će kada sagledaju celokupnu štetu i u gradu Novom Sadu, a znamo šta je bilo, mislim, dodatno isplatiti neki novac što se tiče za sanaciju. Za početak je važno, zbog nadolazećih novih talasa, da probamo zaštitimo krov, znači jer počinju da propadaju i donje etaže. Da poguramo malo i potpuno. Jasno. Samo vaš stan ili još neki? Pa mislim da su opšnice pored. Pitajte Odite vam, molim vas, odite vam. Gledaj, da se sušilo. Pipnite ovo. Pa dobro, nisam ja inspekcija, sad što... Ne, ali vidi. Kapiram. Vidi voda curi, vidi. Ceo stan, da. Vidi voda curi. Dođi vam. Gledaj. Vidi voda gore, vidi. Vidi. Baš je velika šteta.